Pa i ovo je jedan od zakona koji predlažemo mnogo puta i jasno mi je zašto ga ne usvajate, jer sve što treba da se uređuje sistemski u ovoj državi vama ne odgovara. Vama ne odgovara da funkcionišu institucije sistema, ne odgovara vam da funkcionišu zakoni, vama treba anarhija, vladavina, političke moći pojedinaca ili jednog čoveka i tako vi možete vaš autokratski režim da razvijate u pravom smislu. Iz toga kad govorimo o sistemu plata, pa mislim da građani Srbije najbolje treba da cene to šta su dobili, a šta ste im obećali kad ste došli na vlast pre 7 godina. Dakle, 7. godinu ste na vlasti, obećavali kule i gradove, obećavali bolji život, od svega toga čini mi se da je ostala samo prazna priča i dim. Zato što danas građani Srbije su među najsiromašnijima u Evropi, plaćeni su skoro najmanje u Evropi, prosečna zarada u septembru po današnjem izveštaju Zavoda za statistiku Republike Srbije 405 evra. Mnogo daleko od onih famoznih 500 koje obećava Aleksandar Vučić od 2014. godine, 4 godine svake godine, evo samo što nije, dočekat ćete to. Dočekat ćete tih 500 evra, ne znam kada. Evo i ove godine ih nemamo, neće ih biti, pa sad kažu bit će 2019. pa bit će neke verovatno 2025. ali se nadam da to nećete biti vi tada, jer vi niste u stanju da podignete i obezbedite veći životni standard i bolje plate građanima Srbije. Tako ste i penzionerima pričali da će dočekati nikad veće penzije, da će penzije sada koje im isplaćujete u ovoj godini biti veće od 8-13% u odnosu na one koje su poslednji primili pre smanjenja 2014. godine. Oni koji su imali više sreće su primili isti iznos, a oni sa manje su primili čak po 1000 ili 2000 dinara manje, ali treba da budu srećni jer im je predsednik poslao pismo i rekao hvala što ste mi dali pare, hvala što sam ukrao od vas novac da bi mogao da se bahatim i da te pare trošim na svoje projekte, fontane, Beograde na vodi, Keep Light i raznorazne druge projekte korupcionaške koje realizujete u ovoj zemlji, a penzionerima ste ukrali 800 miliona evra. I zato, kad nemate sistem za plate, zato i nemate kadrove koji će ostati da vode Srbiju, nego odlaze da rade u drugim zemljama. Oni u koje je ulagala Srbija, u koje su ulagali naši građani, plaćali njihovo školovanje, danas odlaze i rade po svetu. Svake godine nam ode između 50 i 80 hiljada ljudi širom Evrope i sveta. I to je početak i kraj svake vaše priče o boljem životu i vašim uspesima u vladavini. Stavljam na glasanje predlog. Hvala.